6-0 ga vodi, sad samo nek par puta prebaci, onako ko moj Mario Luka. On ga ima, ima ga. Samo ne treba žuriti. Radi, radi nešto! Sine, sve od sebe! Polako. Polako, radi on pametno, ne brini ti. To! Već njemu Goran šta napravi, ne brini se, ne brini se, ne brini se. Ine! Nemoj, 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 nemoj. Nemoj, znam da te ponelo, ali nemoj. Goran će njemu reći što treba. Dobit će od njega, uvodi. 6-0. Ne da. Sad ćemo, sad ćemo, sad ćemo, sad ćemo, sad ćemo, sad ćemo, samo da nogu prebaci. Da. Bravo, Tine! Zagrli ga, spakujem u rame, tako, Underhook, Underhook, Underhook. Sad ćemo spakirati. Ajde, molim te. Jao, nije uspio baci kuka. To. Oduj mu! Dobro, nemoj pustiti. Ile ruke raširi, pa ruke raširi. Da, majke mu. Ako ćeš kontrolu držati, ako tako nećeš. Probi. Popet, pa drži ga, da. Imaš pleđa! Stegni ga! Gotovo, gotovo je, gotovo je. Gotovo! Dobar, dobar, dobar. Dobar je, dobar.